Milenika Čevendi, kažu neki, stiglo je i predkazanje da ovaj će nešto biti sa njenom majkom. Pa tako je i pričala svoje vremeno. Prije 3-4 dana, ja rijetko sanjam, ali kada sanjam uvijek je nešto loše za moje. Njoj je rođendan sada 1. aprila, tako sam sanjala zlato kada je moj muž imao saobraćajnu nesreću. Jedva ostao živa, ja sa u zlatu. To je bilo prije 20 godina. Ja sam bila trudna sa ovim mlađim. Zapušio je se sistem za dijalizu, bio i oni joj otpuše i sve je bilo okej. Kao sutra je puštaju kući i ona krene da toaleta i padne na lice, slomila je nos. Oni odmah reagovali. Došla je sebi odmah i kao da ostane da isprate. Dođe vizite, ljekar nije mogao da je probudi, oni kao da zovnu u hitnu i da bude tu naravno hitni skener, otvaraju oči, zenice skroz proširene. Oni na skeneru vide tromb i hematom od udarca. Rekao mi doktor da nema šanse da preživi dok srce izdrži. Ma ja sam se samo sa djecom vidjela da se dogovorimo da kada mi jave da djeca kupe, govorila je Milena Kačevenda koja je spremna očito da čuje i najgore moguće vijesti u najgledanijem reality programu. Šta će biti dalje, to će vrijeme pokazati. Više nego tužna situacija mnogo je natjerala da naravno i zaplaču neki, s obzirom da nimalo nije naivna situacija, nimalo nije laka situacija, uistinu jedna tužna, tužna situacija.